Pomoć Bog, braći i sestrice. Ja sam ovo naše druženje, ovo naše predavanje naslovio o mladosti i o starosti. To je ovako jedan širok naslov, može svašta to se priča. Pitanje je kako se u stvari određuje ko je to mlad, ko je star. Da li se određuje po tome koliko ima bora, koliko su mu zubi poispadali, da li je očelavio, da li je osedio, ili se razlike između mlade i starosti u stvari određuje nečim drugim, a to je u stvari kako se čovjek iznutra osjeća. Znači, da li on u duši star ili mlad? Imao sam prilike, nažalost, u životu da upoznam mnogo mladih ljudi koji su bili starci, u suštini, duboko u sebi. Izanđali starci bez želje za životom, bez radosti. I vrlo često sa željom da izvrše samoubistvo. A upoznavao sam i dan danas poznajem starije ljude, pa čak i stare ljude, koji su kao mladi u svome srcu. U svom starom srcu nose mladi duh. E sad, kako se to postigne da čovek i tako sa 30, i sa 40, i sa 50, i sa 60, i sa 70, i sa 120 ako treba, da bude mlad u srcu i da ima radost, i da se raduje svakom danu, i da se raduje svakoj noći koja je ispred njega. Znači, to nije lako. Mi kad smo mladi, nama se čini da je sve tružičas, da je sve super, da nas čeka divna budućnost, da će sve da bude baš onako kako zamišljamo, još mnogo bolje od toga. Ali kad pogledamo starije ljude oko sebe, kad pogledamo ljude koji su nezadovoljni, nesretni, baksuzi, džagrizavi, nezadovoljni, vidimo u stvari da se ne ostvaruju baš te sve naše ideje i ti naši planovi tako kako smo mi to mislili, kako smo se nadali, kako smo tako cvrkutali i verovali u mladosti. A od čega to zavisi? To zavisi kako čovjek obrati pažnju na svoje unutarnje biće. Mi danas mnogo obraćamo pažnju na svoje spoljašnje biće. Imamo bilborde svuda po velikim gradovima gde su svi istetovirani, gde su nabildovani, gde su devojke gole, gde su izbušene raznoraznim pirsinzima gde god se može, gde imamo bilborde sa homoseksualcima. Nedavno je bio jedan bilbord veliki, reklamira parfem Paco Rabanne. Jedan ovako momak u kožnim pantalonama, farmerkama, ovako niskim, tako da mu se vide već pubične malje, gore go, u kožnim rukavicama i sečenih prstiju, ovako gleda sa nekim perverznim osmehom onako. I ti vidiš u stvari kakav je to smrad u tome. I vidiš da će uskoro da se pretvori jednu, ne starog čoveka, nego jednu matoru ženu. Imao sam prilike da vidim prijatelje u mladosti s kojima smo nekada svirali rock and roll po Beogradu i koji su skrenuli u tom pravcu, počeli su da im se sviđaju dečaci, moji prijatelji. I onda jednog dana smo svi zajedno otišli u Ameriku, pa smo živjeli tamo u toj Americi jedno 5, 6, 7, 10 godina. Svi mi tako čeznamo za tim velikim svetom, međutim kad odemo tamo vidimo u suštini kad tad u stvari zaželimo da se vratimo, pošto to uopšte nije bilo za nas. I mnogi od njih su se vratili kao matore žene. Znači, nekada bili smo muškarci, bili smo drugari, sveli smo rock'n'roll, a jednog dana sad ih viđem po Beogradu kao matore žene, znači homoseksualci. Mnogi njih nisu ni živi, jer su otišli od side, mnogi njih su otišli od overdoza, mnogi njih su tako hrlili ka zapadu, mislivši da će tamo da ne znam šta da postignu, pa su naišli na narkotike i u svojoj pustoši unutarnjoj, u svojoj unutarnjoj duševnoj praznini. Mnogo im je dobro došlo kad su dunuli prvi joint, kad su izvukli prvu liniju, kokaina, heroina, kad su progutali prvi trip, prvu ekstazu. Sve mi je to bilo mnogo simpatično u početku. Ali evo, ja sad nedavno sam bio isto ovako kao što me naša poštovana monahinja Teodora pozvala. Isto su me tako pozvali i u Švedsku, pa sam pre jedno 5-6 dana bio u Malmeu. Naši ljudi su me pozvali isto tako da im tamo držim neko predavanje. Mene zanima život, znači zanima me kako da preživimo. Znači, mene zanima pravoslavni egzistencijalizam. Znači, zanima me ta tema o opstanku, me zanima. Pošto koliko večeras neko može se okačiti u prvu banderu da prosvira sebi mozak iz pištolja ili da ubrizga dovoljno finu količinu heroina da otputuje. Budući tamo u Malmeu, isto tako, pretpostavljam da naravno svako od vas ovde ili barem većina jedva čeka da zapali odavde. Pre izvesnog vremena je bio jedan bilbord u Beogradu, reklamirao je onaj fakultet Megatrend, pa je bila velika reklama, kaže, završi Megatrend i pali.
Što znači, što pre završi i pali beli svet, pošto je ovde odvratno, dosadno, smrdljivo, neproduktivno i sve ono najgore. Međutim, bio sam na mnogim tim mestima gde je taj mlad čovjek zapalio. I bio sam i svuda po Evropi, bio sam u Americi, bio sam u, na istočnoj obali u Njujorku, bio sam na zapadnoj obali u Los Angelesu, Kaliforniji, San Francisco, bio sam u Srednjoj Americi, u Chicagu, bio sam i po Severnoj Africi, bio sam i u Palestini. Ali dobro, Severna Afrika, Palestina se zanima, a zanima na zapadni svet. Znači, nedavno sam bio u Švedskoj, to je jedno od mesta gde mlad čovjek hoće da zapali. Tamo sam video sve ono što nas privlači, zapravo ponovo osvežio sam ta neka moja iskustva i video u stvari jednu strašnu prazninu, jednu strašnu nesreću, jedno veliko nezadovoljstvo. Znači, ljudi su zaradili, nema šta, nećemo da se lažemo. Znači, imaju automobile, imaju kuće, imaju, neko ima jahtu, neko ima dobar motor, neko ima ušteđevinu, mogu da putuju. Znači, zapalili su i dobili su otprilike ono što su hteli, ali samo ono što smo rekli, znači ono spoljašnje. Međutim, kad malo porazgovaraš sa njima, kad vidiš jednu duboku nesreću, jedno duboko nezadovoljstvo, i sada nisu više Srbi, a Šveđani nikad neće biti. A pogotovo ta nesretna deca koja se tamo rodila, znači, otišli su ljudi već i mlađi od mene, ja već imam 53 godine, znači, ljudi mlađi od mene odlazili su pa tamo dobijaju decu. I ta deca u stvari su izgubila kontakt sa korenima. Znači, to je nešto što mi danas zaboravljamo. Znači, nas koreni uopšte ne zanimaju. Jedva čekamo da se utopimo u neki svet, da čak i ne znaju da smo Srbi, da ne znaju da smo i Šumadije, to nas čak i sramota toga. Volimo do nekog kompleksa niže vrednosti. Ja znam kad sam bio klinac u Beogradu, kako sam baš onako osjećao neku prijatnost i zavidio sam svojim drugarima, odnosno svojim vršnjacima iz Londona, Pariza, kako su oni za Boga u startu bili mnogo, mnogo bolji od mene, imali bolje pozicije, a ja u tom jadnom malom nikakvom Beogradu, tako prolazi mi vreme i čeznem da odem tamo negde. I onda se ispostavi stvari da baš i nije tako kao što se nama čini. Da su koreni strašno važni, jer ako je jedna biljka koji se osuši koren, nema ništa od nje. Prvi vetar će da je oduva. I poživeće neko kratko vreme, posle toga će se sušiti. Znači, to kad se sad bio u Malmeu, mnogo roditelja ima koji su otišli tamo za parama, deca ih nisu zanimala toliko, ta deca se tamo rodila, kažem, ili pričaju srpski ili ne pričaju, ili ga ako ga pričaju govore ga loše, nesretni su, duboko su nesretni, pošto ne mogu da se uklope, to je zapadni svet, on je drugčiji od nas. Mi se strašno razlikujemo od njih, to nemojte da se zanosite da ćete, ako jednog dana odete tamo, da vam cvetaju ruže. Znači, oni nas gledaju apsolutno kao roblje. Znači, od uvek su gledali na nas kao roblje i danas priča o Evropi apsolutno priča o Srbiji kao o čistačima cipela Evrope. Znači, zapadni svet, to su ljudi koji vrlo ozbiljno se bave, znači, kolonijalizmom, osvajaštvom. Znači, to su ljudi koji su od uvek želeli da pokore ostale narode, znači, da od uvek u stvari bude robovlasničko društvo na planeti. Znači, od uvek je bilo i sada jeste, samo drugačije. Ovo je sada ultramoderno, postmoderno robovlasničko društvo. Samo ti ljudi već imaju iskustva, jel da, kao kad neko obrađuje, radi nešto, ne znam, bilo šta, on vremenom stekne iskustvo. Znači, ljudi na zapadu su stekli jako dobro iskustvo kako da manipulišu sa manjim narodima, kao što smo recimo mi. Znači, mi smo njima od uvek bili u stvari radna snaga, fizička, fizikalci smo im bili, i oni dan danas to tako planiraju u stvari da naprave od Srbije, a pogotovo od nas koji odemo tamo. Znači, oni su već progutali taj trip evropske udobnosti i polako stradaju i oni. Znači, sada u zapadnoj Evropi i Americi vlada jedna strašna dekadencija. Ljudi su užasno nezadovoljni, bolesni su, uglavnom imaju svako svoga psihijatra, retko ko ima pojam o životu, šta treba da radi, govorimo o mladim ljudima, ovako kao vi, recimo, u Njujorku, u Parizu, u Londonu, uglavnom mlad čovek, on ima svoga neuropsihijatra, kod koga odlazi barem jednom nedeljno i kome plaća debele pare, jer uopšte ne zna u stvari u suštini šta on hoće u životu. I vrlo često na taj način ti mladi ljudi u stvari ulaze u krize koje ne mogu da reše, jer ne postoji sveštenstvo, ne postoji crkva, to je propalo. Znači, ne može se čovek koji je sedeo u školi neko kraće ili duže vreme, pročitao određeni broj knjiga, da pomogne ljudskoj duši. Ne može. Znači, ljudskoj duši može da pomogne samo onaj koji je tu dušu stvorio.
a to je tvorac univerzuma, neba i zemlje, i koji je tu svoju moć dao određenim ljudima preko takozvanog rukopoloženja. Znači, sveštenik je jedini taj, i to ne svaki sveštenik, nego sveštenik koji vodi računa na svom pozivu, koji zna kakvu strašnu dužnost ima, da su mu date ljudske duše u ruku. I ako taj sveštenik vodi računa o tome, on zaista može da povede mladog čoveka pravim putem. Ne da taj mladi čovjek bude da se pospe pepelom, da se obuče u vreću i da ne živi u ovom svetu. Daleko od toga. Moramo da živimo u ovom svetu. Ali da nosimo živoga Boga u sebi. Ukoliko to ne nosimo, mi ćemo morati nešto da nosimo u sebi. Dok smo mladi, još koliko toliko imamo neku radost života. I nosi nas. Ali kad prođemo 30, ulazimo u ozbiljne životne probleme, ulazimo u krize i ne znamo kako da ih rešimo. Najčešće ih rešavamo tako što ćemo da cirkamo, znači alkohol je tu, tako što ćemo da uzmemo neki narkotik, da duvamo, da uzdašmrčemo, tako dalje. Ili, u stvari, šta se danas dešava, znači, u svetu, ljudi su na, znači, lekovima za smirenje, ima jako puno poremećenih ljudi. A zbog čega je to tako? Zato što se u stvari živi na jedan potpuno pogrešan način. Znači, gube se koreni. Mi ovdje imamo jedno neverovatno blago, bescen blago, imamo jedan biser, a to je naše pravoslavlje. Ja kad sam živio u Njujorku do svoje 29. godine, ja sam se tako bavio daleko istočnim meditacijama, volio sam da pušim marihuanu, volio sam pušim još više hašiš u stvari, pošto je mnogo bolji od marihuane, hoće da se ovako malo i flipne. Sve mi je to bilo jako primamljivo. Međutim, kada se uđe neke ozbiljnije godine, ne može se proći bez krize u životu. Ne može se proći bez krize. Krize ne ilaze, ali krize su dobre. Jer kroz krize mi sazrevamo. Znači, krize su kao neke barijere. To je kao zvučni zid koji se formira ispred supersoničnog aviona. I on sve više i više osjeća pritisak i težinu vazdušnog zida. U jednom trenutku on to probija uz pucanj i ulazi u jedno drugo postojanje. U jedno postojanje mira, tišine i jednog bezbednog supersoničnog leta. To se dešava s nama u našim životima. Kad god naiđemo na krizu, ukoliko imamo pravi odnos prema životu, ukoliko imamo kontakt sa živim Bogom, znači sa Duhom Svetim, sa onim koji je stvorio sve ovo, koji je sve ovo organizovao i koji nam je ovo dao da se radujemo ovde, mi u stvari kroz tu krizu prolazimo na pravi način. I kroz svaku tih kriza mi ulazimo u novo stanje životno koje je zrelost. Jer moramo da imamo u vidu da kako nas uči današnja civilizacija. Kao što je govorio James Dean davni 50. godina, verovatno ni ne znam tako je, nije važno, ali on je jedan od osnivača, on je jedan od takozvanih svetovnih sveštenika ove civilizacije, on je jedan od začetnika rock'n'rolla. I rock'n'roll isto danas više ne postoji kao takav, ali on je svoj posao uradio. Znači, James Dean je rekao, i to je bio manifest omladine 50. 60. 70. a i dan danas, živi brzo, umri mlad i budi lep leš. Ali to je jedna imbecilna u stvari izjava. Jer život je predivan i u 90. godini. Ja imam majku od 82, razvela se od mog oca. Međutim, vremenom, životom, mukama, mojim odlaskom u Ameriku, mojim stradanjem u Americi, svim onim stvarima što se dešavalo sa mnom i konačno mojim otkrivanjem živoga Boga, mojim odlaskom u manastir, i ona je u stvari shvatila da je i ona bila u zabludi mnoge godine. Jednom prilikom kada došla me posjetio manastir Visoke Dečane, ne nešto mnogo pobožna, ona dođe ispred ikone Presvete Bogorodice ispred koje se ljuljalo kandilo godinu dana samo od sebe posle rata na Kosovu i rekla, to mi je posle govorila, kaže, Presveta Bogorodice, ja nemam nikakav odnos prema veri, ništa mi nije jasno, ali pomozi meni grešno. I u tom trenutku se njoj otvorilo nebo i ona doživjela neku napisivu sreću koju ja ne znam tačno koja je, ali znam koja je bila moja kad sam u Njujorku na Manhattanu prvi put prizvao Isusovo ime, već je rešen da završim svojim životom i sam sve postigao. Tako da moja majka danas koja ima 82 godine, najradosnija osoba koju ja poznajem. Ali ona nosi takvu radost u sebi, da meni kada je teško, pozove moju majku, a ne zato što je ona moja mamica. Davno sam ja otišao, još 1987. sam ja napustio i nisam je više viđao. Nego što ta žena nosi Boga u sebi. Nosi jednu radost koja je neopisiva. Ona mene može dan danas da uteši kad sam ja u velikim krizama. Znači, to je ta jedna priča, u stvari, koliko je čoveku vrlo važno da sagleda da je život dug i da je predivan. A da ova priča da zaradimo što pre, da steknemo što više, da imamo dobar džip, da imamo dobru ribu zgodnu, koja je sva iscepana, da imamo dobrog frajera koji je dobro nabildovan, istetoviran, koji vozi strašan auto. Znači, sve to traje relativno kratko. Odnosno, baš kratko traje. Baš kratko traje.
Naravno, danas ja gledam devojke po Beogradu. Mladići nisu toliko nepristojno obučeni koliko su devojke nepristojno obučene. To je stvarno strašno, znači, a negde smo mi krivi, moja generacija negde kriva za to. Jer mi kad smo bili klinci, u naše vreme, kad se iscepaju farmerke, još uvijek je bilo normalno da se ta rupa zakrpi. I to isto džinsom. U naše vreme, znači prvo je, sjećam se, vođa grupe električni orgazam, Gile, moj dobar drugar, on je prvi, znači, svoje iscrpane pantalone zakrpio crvenom nekom krpi. To je bio skandal na ulici. Zavisi farmerke, pa sad on je zakrpio crvenom krpom. E, i posle toga je počelo, znači, da su stvari rupe ne krpe. Znači, mi smo stvari krivi. Ta moja generacija, znači, tamo kad smo krenuli 80-ih, u stvari da unosimo to jedno zlo na neki način i taj neki raspad našeg u stvari narodnog bića, koje je jedno divno biće. Znači mi ljudi sa ovih prostora nosimo jednu divnu, toplu, svetu dušu. Mi kao klinci u Beogradu smo živjeli onako nestašno, jel da možda malo nestašnije, tako da smo za naše tadašnje stare generacije, za naše babi i dede bili strašno, nisu mogli da pojme kako je to ludilo došlo. Međutim, tek kad smo otišli u Ameriku, u New York, shvatili smo koliko smo mi još uvek zdravi. I koliko omladina tamo strašno, strašno propala. Znači, užasnoj dekadenciji. Danas je zapravo najnormalnije, znači da devojka ima recimo 30 godina, a da momak ima 22, 3, 4. Jer su muškarci postali strašno infantilni, znači nemaju nikakvu snagu mušku, jer nemaju majke. Majke su potpuno pukle, majke su se odale bludu vrlo rano. Žena, devojka koja se oda rano bludu, koji okusi jednog muškarca, drugog, trećeg, petog, ona više ne može da se zadrži na jednom. Iako se zadrži, njoj je pakao takav brak. Jer je mnogo okusila, prenadražila svoju dušu. I uvek pomišlja kakav li ovaj, a kakav li onaj. I dete od takve žene, ono je nesretno. Ono je duboko nesretno, ono je infantilno i njemu treba majka. Tako da momci od 23, 4, 5 godina se zabavljaju sa devojkama od 32, 3. I to je nenormalno potpuno. To je potpuno nenormalno. Niti je ta devojka sretna, jer ženi, devojci, njoj je potreban pravi muškarac. Njoj je potreban čovjek koji će da je poštuje i koji će da je štiti i koji će da je voli. Ne može to da bude neki klinja, nezreli, koji se razmišlja da li da budem homoseksualac ili da furam sa nekom ribom koja je starija od mene 10 godina. I naravno toga nema ništa. Ona je nesretna, prošlo je vreme, on je potpuno postao impotentan za to vreme, jer je to prosto nezdravo i kao tako žena brže uvene. Žena brže sazri, ali žena brže i uvene. Tako da je potpuno normalno u stvari da žena bude mlađa od muškarca. I šta se dešavalo u tom zapadnom svetu gde sam ja živao? Znači, živjeli smo onako kako smo maštali jednoga dana da odemo u taj svet. Naravno da su mnogi od mojih prijatelja koji su bili u rock'n'rollu u to vreme već okusili teže droge. A kad kažem teža droga, nemoj da se zanosite da mislite da su teške droge heroin i kokain. To su smrtonosne droge. Teške droge su hašiš i marihuana. Pretpostavljam da i ovde od vas mnogi duvaju. I da ovde u okolini sigurno ima posađene vutre, to sam siguran. Ali da vam kažem, sve je okej, okay. Mislim u redu, ja sam duvao, dugo sam duvao, više od 10 godina. Ali sam video stvari i shvatio koliko je u stvari marihuana teška droga. Lake droge su čaj i kafa, to da znate. A to su sve hemijski stimulans. Teške droge su hašiš i marihuana. Izuzetno teške, jer utiču na psihu. Znači, na prvom mestu stvari formiraju paranoju. Znači, posle izvesnog vremena, znači ne odmah, naravno, u početku je to mnogo dobro, ali posle izvesnog vremena formiraju paranoju tako da nam se čini da su svi protiv nas. Znači, viđao sam ljude koji su teško nastradali koristići to duže vreme. Oni u jednom trenutku shvataju stvari da su svi protiv njih. Da ih prate, da ih prati policija, da ih prate helikopteri, da su njihovi najbliži protiv njih, da im svi rade o glavi. To je jedna vrsta stvari šizofrenije, jedan strašan duhovni pad, jedna užasna tragedija mladih ljudi koji su formirani od ovoga društva tako da im se ispere mozak. Znate, te velike sile koje nas privlače filmovima, muzikom, mi smo njima potrebni apsolutno kao radna snaga, i to ne kao pametna radna snaga, nego kao radna snaga koja ima ispran mozak. Znači, koja se mora isprati mozak, i ti kad omladin ispereš mozak, ona radi šta god ti kažeš. Daš joj neku kosku, daš joj malo evića ili daš joj neku krunu kao u Švedskoj i ta omladina je zadovoljna. Ali to su ljudi koji su potpuno izgubili svoj identitet i koji nemaju tu životnu radost i koji posle istog vremena više ne znaju šta će i imamo, znači, psihijatrijske klinike i domove staraca u Švedskoj danas, znači domovi staraca u kojima su ljudi sa 50 godina, znači koji su potpuno pukli, društvo švedsko ne zna šta da radi sa njima, a to su uglavnom ljudi sa Balkana. Ljudi koji u stvari nikad nisu mogli se uklopiti u to.
I to su ljudi sa 50 godina koji su u staračkim domovima, jer nisu baš za psihijatriju, a nisu ni za ulicu. A njihova deca ih ne žele, jer radeći tamo i sve snage 12 sati dnevno, nisu se naučili ljubav i nisu imali da prenesu ljubav svojoj deci. Deca su porasla bez ljubavi i jednog dana kad su deca stasala, imaju 25, 27 godina, 30 godina, a njihova majka ili njihov otac imaju 55, 6, znači oni što ne vole svoje roditelje, jer njihovi roditelji nisu njih volili, jer nema ljubavi, ima samo par. I jednostavno, kad se tata ili mama razbole, sin ili čerka ih odma šalju u starački dom, jer ih ne zanimaju. A nisu deca kriva, krivi su ti ljudi koji su poverovali zapravo tim medijima danas da što pre treba napustiti svoju otadžbinu, svoju domovinu, tamo gde smo porasli, što pre napustiti, otići tamo negde gde ćemo da pumpamo i da radimo i da prolivamo svoj znoj i svoju krv i da trošimo svoje zdravlje i da trošimo svoju mladost i da izgrađujemo neke druge države, neke druge gradove, neke drugim narodima da pomažemo, dok će oni da uživaju i da sede po kafićima, da uživaju, da idu na koncerte, da gledaju filmove, da idu na skijanje po Alpima, a mi ćemo da im budemo robovi. Znači, to uopšte nema razgovora da će biti drugačije. Naravno, ima primjera ljudi koji su uspeli da sačuvaju svoj identitet i na zapadu. To su snažne ličnosti, ali to su izuzetci i mi moramo da znamo da izuzetak ne čini pravilo. Šta je vrlo važno? Vrlo važno je da smo svesni odakle smo, ko smo i šta smo i kakvi su naši koreni. Da znamo srpski narod šta nosi, šta mi nosimo u stvari, kakve mi kvalitete imamo. Mi imamo pravoslavlje, znači to je nauka koju je donio sam tvorac neba i zemlje, tvorac univerzuma, gospodar života i smrti, predao nam to i nama je to smešno. Ja isto kad sam bio u Beogradu, kad sam bio klinac, mene zanima zen budizam, rock and roll, kad vidim popa na ulici, nisam mu se rugao, ali mi je bio jadan. Kao neko ko se bavi nečim što ne postoji, znači čovjek promašenog života. Međutim, tek sam kasnije video u stvari na to, u tom Njujorku koliko sam video ljudi promašenog života, promašenih ljudi. To su bili milioni ljudi. Milioni ljudi, pogotovo kad ih vidim u onom što se kaže rush hour, znači ono špica posle posla, kad milioni ljudi, raznorazni Indusi, Kinezi, Francuzi, Englezi, Škoti, Hrvati, Srbi, svi napuštaju svoje poslove, silaze u rekama podzemne železnice i svaki treći nešto mrmlja sam sa sobom. Znači, ljudi su pod pritiskom svoga šefa, a šef je pod pritiskom svoga šefa. Svi pucaju, jer nemaju u stvari ono duhovno ispunjenje. Čovjek je psihofizičko biće, duševno-telesno biće. Nije mu potreban samo novac, nije mu potrebno samo telesna udobnost. Potreban mu onaj duhovni element, mnogo, mnogo neuporedivo važniji. I ti vidiš te ljude, u stvari koji pucaju, jer ne mogu da podnesu taj ritam, taj tempo zapadnog sveta, koji nije sad samo više u Njujorku, koji je već u Kragujevcu, već u Beogradu, odavno. Vidiš ljude u stvari koji uopšte ne znaju šta će u životu, koji jure kao muva bez glave, bez tog unutarnjeg ispunjenja, poremećeni. Slušam preko radija pre neki dan, neka dva psihijatra su bili na radiju i reklamiraju svoju privatnu praksu u Beogradu. Znači, potpuno ista priča kao pre 30 godina, a koju sam ja slušao u Americi. Znači, da se razumemo, kaže gospodo, obraćaju se dva psihijatra, obraćaju se publici, znači to je bilo na Radio Beogradu 2. Kaže, jeste, ima problema, ima samoubistava, ima depresije, ima šizofrenije, ali ništa se ne sekirajte. Samo dođite kod nas, mi ćemo vas spasiti, mi ćemo vas isceliti, a ova pametna jedna voditeljka kaže, da, ali gospodine doktore, neverovatan je rast depresije, šizofrenije i samoubistva danas. To je, nije problem, nije ni epidemija, to je pandemija. Ogroman broj samoubistava danas u velikim gradovima i ljudi koji su teško poremećeni depresijom i šizofrenijom. Šta tu da se radi? Ne, nikakvih problema nema. Znači, to je taj jedan u stvari lažni optimizam koji danas vlada u svetu, koji nam imputira i koji nam servira ovaj današnji svet. Znači, sve će biti dobro. Samo vi krenite za nama. Samo slušajte šta vam mi govorimo. Znači, to je taj jedan lažni, nezreli, nerazumni optimizam. Kao da smo na pragu nekakvog raja. Da smo na pragu da nađemo lek protiv raka, protiv smrti, protiv depresije, protiv šizofrenije. Uskoro smo na pragu da nađemo pilulu sreće, da sve bude super divno. A u stvari situacija je neuporedivo drugačija. Situacija je tragična.
Danas, recimo, u Parizu, pošto je ta kriza, recimo, jel da, finansijska, to znamo, svuda se govori o tome, znači, skoro mi je bio jedan prijatelj iz Pariza, Francuz, znači čovjek, ima neki 50-a godina, i kaže danas, znači, u Parizu, kada, u Francuskoj, kada čovjek ostane bez posla, 2 do 3 mjeseca još koliko toliko funkcioniše. Posle toga puca psihički. Inači, apsolutno mora da ide kod svoga neuropsihijatra, još je dobro kod neuropsihijatra, pošto ima jako puno kratkih kurseva za takozvane psihoterapeute, ljudi koji za debele pare pokušavaju da leče ljudske duše. I naravno da niko od njih ne može na taj način izleći ljudsku dušu, može samo da ga nabifla tabletama i od toga nema ništa. Znači, ne može hemija da izleči ljudsku dušu, može samo da se navuče, posle ima samo teške muke kako da se skine s toga. A u stvari, mi moramo da smo svesni da je potreban jedan zdravi pesimizam u stvari. Ne pesimizam, neki pesimizam koji vode u očajanju beznađe, nego jedan zdravi pesimizam, da smo svesni da situacija u svetu uopšte nije tako ružičasta. Na kraju krajeva, ko je bio vrhovni pesimista? Sad ćete se vi začuditi. Isus Hristos, znači, Sin Boži, znači, ovaproćeni Bog, tvorac univerzuma, jer i na Sinaju se Bog, to je jedno neopisivo biće koje ni meni nije bilo jasno, ali kada mi se javilo, sam shvatio da je živo. Pa kad ga je Mojsije shvatio da ga kaže, Gospoda, ko si ti? A to neopisivo biće koje je stvorio celu univerzum, mu na neki tajanstveni način kaže, ne može čovjek mene vidjeti i ostati živ. Ali je tom biću neopisivo stalo do nas, jer nam je dato da budemo mali bogovi. I u tom kontekstu, znači, mi smo spremni na sve, ali samo ne na to da steknemo to biće u sebi. I zbog toga mi krećemo nekim potpuno pogrešnim putevima, mislimo da sve ovo što nam se nudi da je prava stvar, u stvari potpuno je pogrešna, i zato je Hristos kao takav došao u telo. Jer kada bi ga vidjeli u njegovoj slavi, dezintegrisali bi se. Došao je kao čovjek da nam pomogne. Ali on bio vrhovni pesimista, u kom smislu? On je rekao da ovaj svijet ide na ovaj ili na onaj način ka propasti. Kaže, u ta zadnja vremena ponestaće ljubavi. A kada ponestane ljubavi, ponestalo je svega. Znači, pogledamo danas u društvu, niko nikog ne voli. Čovjek je čovjeku samo sredstvo da postigne neki veći položaj. Jedva čekamo zapravo da nam se ukaže prilika da nekoga sapletemo, da nekoga skrajnemo, i uopšte nas se to ne tiče da će neko da zapišti nečije dete, nečija majka, nečija sestra, nečija žena. Uopšte nas se to ne zanima, pošto se ne učimo ljubavi. Znači, jedan zdravi pesimizam je jako potreban, da shvatimo da je situacija vrlo ozbiljna, da uopšte nije tako ružičasta, da ne padamo u očajanje zbog toga što je tako, nego da se u stvari okrenemo pravim vrednostima, da se okrenemo onim vrednostima koje su sačuvale našu naciju tolike godine u toj velikoj Turskoj imperiji, koja je za najmanju sitnicu nabijala na kolac naše pretke ne tako davno, gde je paša imao pravo da kada se uzmu mladi par Srba, jedno Srpče i Srpkinjica se uzmu, a onda dođe paša pa je on taj koji će da je uzme nevinost, takozvani zakon prve bračne noći. Jedan Turčin je to radio sa našim devojčicama, našim babama i prababama. U toj imperiji je srpski jezik bio diplomatski jezik. Znači, jedna od najvećih imperija u svetu, koja je držala veliki deo Azije i veliki deo Evrope, 2 evropska diplomatska jezika glavna su bila i jedina, koji su sultanovi, sinovi, prinčevi morali da znaju. To je bio srpski i grčki jezik. Znači, mi smo imali veliku kulturu. Nažalost, bili smo tampon između istoka i zapada. Dok su naši komšije sa zapada svirali u kitare i laute, pisali pesme i šetali sa svirenim i kadifnim odoricama po Veneciji, po Parizu, dotle smo mi ovde bili braniti štit nekrsto iz Azije, pa su nas ovde klali i pekli, i ovde se širio zadah od prosute utrobe po Balkanu, ali mi smo opstali. A čini mi se da u zadnjih nekoliko decenija mnogo smo više propali nego za tih 500 godina. Zašto? Zato što smo imali živoga Boga u sebi. Imali smo svete mošti. Ja ne znam da vi znate šta su svete mošti, uopšte nije, nisam imao pojma. Ja sam to video i omirisao sam. To je leš određenog čoveka koji u svom životu spoznao da ima živoga Boga. Okrenuo se prema njemu i prvo se izlečio, pošto smo svi bolesni manje više, i stekao neopisivu silu koja drži univerzum. I ta sila se uselila u njega i načinila da njegovo telo ne istruli. Imamo leševe koji su stari 500, 600, 700 godina, i to su sve samo ne leševi, to su živa bića. Ona mirišu. Sveti kralj Stefan Dečanski miriše na ruže, na najlepše ruže. Prve mošti koje sam ja pomirisao u životu.
To je nešto najviše sam omirisao. Podsećena ruža, to su neke nebeske ruže. Znači, šta je naš narod imao? Naš narod je u tim strašnim egzodusima, u bežanijama strašnim, nosio sa sobom ne... To su bile prnje. Naš narod je bio u stvari između čekića i nakovnja, između nekrsta iz Azije i demona belih iz Evrope. On je sa sobom nosio nešto malo sira i leba, nešto malo prnja i nosio je svoje mošti. Nosio je kosti svojih svetitelja, a vrlo često su te mošti bile sa kompletnim tkivom. Nije trulilo uopšte. I Bog je bio u našim moštima. I u stvari naš narod je uvek sa sobom nosio svoga Boga i nešto malo onih sasuda crkvenih da bi mogao narod da se pričesti, da unese u sebe živoga Boga, ne bi li možda neko od njih, možda neko od vas jednoga dana postane nosioc živoga Boga. Nikada se ne zna. Ja kad sam bio u vašim godinama da neko meni ovako nešto priča, bi se grokotno smejao. Ali nikad ne znamo šta nas čeka u životu. Koji nas put provede. Meni se sve otvaralo u životu. Završio sam stomatologiju u Beogradu. Imao sam devojke, imao sam prijatelje. Nisam baš bio ni siromašne porodice. Imao sam auto. Nisam bio glup, nisam bio hiperpametan, ali dovoljno sam bio pametan da vrlo brzo se snađem u Njujorku. Godinu i po dana sam možda samo radio fizičke poslove. Posle sam krenuo, dobio sam s jednim parterom, imali smo radnju u East Village-u, to je jedan deo Greenwich Village-a, verovatno ste čuli, to je jedan ovako bohemski umetnički deo Manhattana. Vrlo brzo je sve to krenulo, otvorilo se. I mislio sam, to je to, radnja u Njujorku. Mislim, možda zamislite, to nije mala stvar. Ogroman broj omladine iz Beograda, iz drugih zemalja, celog života ostanu radnici nekome gazdi. Ja sam posle 2,5 godine dobio, znači, mogućnost da otvorim privatnu radnju. Imali smo i drugi neki privatni biznis. Otvorio sam jednu autoprevozničku radnju, autoprevoznički biznis. Znači, sve je cvetalo. Žene su naravno htjele da budu iz mene. Nisam baš bio ni tljakav, ni ti nešto, a imao sam para, imao sam biznis, sve je išlo. Isto tako, znate, i muškarci, ljudi, prijatelji, uvek se ljudi lepe na nekoga koji je uspešan. Međutim, kad neko pukne, odmah ga ostavimo. Jer nemamo prijateljstva, samo je korist. Znači, tamo sam naučio dobru nauku u Njujorku. Znači, prijateljstva i ljubavi nema, ima samo korist. Znači, kada korist prođe, samo te zgužu ovako kao praznu konzervu od Coca-Cola i bacite. Znači, ima tri vrste koristi. Telesno, materijalno i duhovno. Znači, telesno korist zna se. Ukoliko može da te iskoristi telesno, seksualno, dobar si dok si mu zanimljiv. Bilo da je heteroseksualno, bilo da je homoseksualno. Zatim imamo materijalnu korist. Ako možeš da mu radiš, ako možeš da mu budeš dobar radnik, dobar si. Čim prestaneš da mu budeš dobar radnik, šutirate, ne zanimaš ga uopšte, pošto ima more drugih koji dolaze. I duhovna korist, znači to je najopasnija korist, to su raznorazni guruji, raznorazni lažni duhovnici, kome ne trebaš ti ni da mu radiš fizički, ne trebaš mu nikom ni telesno, nego treba mu tvoja duša. Znači, to su najveći kurjaci kojih je prepun ovaj svet. Ti lažni duhovnici, u stvari ljudi koji se hrane našim dušama. Oni nas privlače na raznorazne duhovne strane, sekte, raznorazni spasitelji pišu knjige kako uspeti u životu i tako dalje. Znači, to su te sve neke vrste prostitucije u stvari. Znači, u suštini, ovaj svet rasprostire svoje zamke kao jedna primamljiva prostitutka. Ali svaka prostitutka duboko smrdi. Tako i ovaj svet. Ovaj svet nije loš sam po sebi, da se razumemo. Nisam fanatik, ne želim da omrznete svet, ovaj život, daleko od toga. Ja ga isto volim. Dan danas volim se prošetam Beogradom, volim Malmeom da se prošetam. Sve je to super. Ali, moramo da znamo, u stvari, da se mi uglavnom, svim tim stvarima koje ovaj svet pruža, u stvari da to je jedna opšta prostitucija. Znači, mi se svi prostituišemo sa mnogo toga. Naravno, to zvuči sad ovako, sa šta ovaj priča sad. Ali to jeste. Jer u suštini, u svemu onome što mi tražimo utehu, odnosno ljubav, jel tako? Sve ono gde nalazimo zadovoljstvo, mi stvari tražimo ljubav. Jer čovjek ne može bez ljubavi da živi. On u svemu traži ljubav. I kad mi tražimo utehu u nečemu, mi stvari tražimo ljubav. A vrhovna uteha, to ćete, ako Bog da, možda neko od vas poznati, ja bih povolio kad bi svi, ali to obično teško ide. Ako imaju svest o tome da postoji nešto malo više od ovoga života koji se vidi, ti ljudi su svesni da postoje više utehe, da postoji vrhovna ljubav, prava ljubav, a to je jedina ljubav koja se može dobiti od tvorca univerzuma, gospodara života i smrti, koji sve ovo stvorio i koji očekuje da mu pružimo svoje srce. Što ne znači da ćemo mi da zaboravimo na svet. Ne, ali jedino ta vrhovna ljubav u stvari je prava ljubav. Sve ostale ljubavi, ako preuzmu naš život, to je veća ili manja prostitucija. Zapravo, i ovaj svet u kome živimo, to je u stvari
Znači, više se nema vremena za velike teologije, velike filozofije, kao što je nekad bio Hegel, pa su ljudi zauđivali za Hegela. To su tomovi knjige koje niko nije mogao da razume. Danas živimo u vreme, ovo nije ni moderno vreme, ovo je postmoderno, tako zvano, postmoderno vreme, koje je izgrizlo i nagrizlo sve. Danas je sve jako ubrzano i živimo u stvari u jednom svetu koji je neka vrsta sve vakumirano u stvari. Sve vakumirano kao jedan nezdravi proizvod u nekim mega supermarketima. Vakumirani smo, ne možemo da dođemo do vazduha. I trudimo se da to steklimo kroz razno razne neke lažne utehe koje nam se pružaju. Mi smo u mladosti mnogi od tih lažnih uteha hrlili za njima i tamo od 80-ih pa na ovamo, 70-ih je to također bilo, ali od 80-ih naročito, projurili smo kroz sve što je moglo da se projuri. I postigli smo velike rezultate. Moji prijatelji su znači bili veoma talentovani mladi Beograđani koji su bili glumci, muzičari, pisci, slikari i tako i dalje. I tako dalje. Znači, to je bilo to, živi brzo, umri mladi, budi lep leš. Naravno, oni to nisu, ali su u stvari volili da žive brzo. I šta su radili? Znači, jako su brzo sagoreli. Znači, spržili su se. Uglavnom, većina tih velikih ljudi, glumaca, muzičara, slikara, nije doživjelo 40. Nije doživjelo 40. A velika je tragedija, jer su velike talente imali od Boga. Ali su se spržili. Znači, poslušali su bludnicu ovoga sveta. Poslušali su Satanu, uzmi sve i uzmi što pre i uzmi sada. I sagoreli su. A kamo lepe sreće da su preživeli, recimo, članovi grupe EKV, ili moj drug Gera. Oni su bili divni ljudi, ja sam ih voleo. Zamislio su sada živi. Misli kakvi bi to koncerti bili. Jer, da se razumemo, morate da znate, puna zrelost ljudska je tek oko 50 godina. Prave, velike, istinite vrednosti, istinita velika dela koja ostaje za čovečanstvo, ljudi daju tek oko 50. godine. Dotle treba preživeti, dotle treba sazreti, dotle se treba sačuvati. Znate, znači, sve što brzo nikne, brzo i uvene. Pogledajte neke biljke koje brzo niknu, kao recimo pečurka. Nema je sutra dan, jedan hrast moćni, njemu treba dugo da poraste i treba da sazri, treba da bude sačuvan, treba da ga nekog neguje. I onda polako vremenom sve naše moći dolaze do izražaja i zaista ako nam je stalo da ostavimo neki trag u ovom čovečanstvu, u ovom našem narodu, da pomognemo na neki način, moramo pažljivo da sazrevamo, da rastemo, da bi mogli jednog dana da damo sve od sebe, a ne da bi sebe spržili, hendikepirali, unakazili, da bi bili olupljene sa 40 godina. Razmislite o tome. Ja sam pronašao moju radost. Ja sam najsrećniji čovjek na svetu. Imam živoga Boga u sebi. Živim u manastiru, možda je to nekom čudno. Nemam ženu, nemam decu. Ali imam mnogo više, ceo svet je moj. Imam živoga Boga u sebi. To svakom od vas želim. Ne treba svako da ide u manastir, daleko od toga. Određeni su pozvani. Ali svako je pozvan da stekne živoga Boga u sebi. A to nam naša sveta crkva preporučuje. Koliko sam bio presretan u tom veličanstvenom momentu 1989. godine, kada sam prvi put prizvao, kao zreo čovjek, jel da, ne kao dete, kad me baba vodila u crku, ime najsvetije na ovome svijetu Isusa Hrista i kada mi se sve otvorilo. I kada sam shvatio gde sam ja 29 godina lutao i gde sam uništavao svoj život i svoju mladost. I koliko su stvari nesretni ljudi na zapadu koji ne poznaju to jedno predivno učenje koje je dato svima, ne samo nama Srbima ili pravoslavnim hrišćanima. Sin Boži je došao da to da svima. I upoznao sam divnih pravoslavnih hrišćana na zapadu. Mnogo bolji hrišćana nego ovde kod nas u Srbiji. Mi ovde mislim, ajde, mi te imamo baš nas briga, olako to prihvatamo. A to je jedan skupoceni biser. Međutim, video sam koliko je tim ljudima na zapadu teško i sa koliko muka oni u stvari stiču to pravoslavlje. Jer su porasli u jednom svetu potpuno izopačenom, degenerisanom, nesretnom svetu. Ja često ovako imam malo oštar govor prema zapadu, prema Americi i to. Ja sam mnogo divnih ljudi upoznao. To je jedan unesrećen svet. A mi imamo dragoceni biser koga tako olako gazimo i koga tako olako ostavljamo u blatu. Ni ja više nisam mlad, ali vrlo dobro pamtim kako je to bilo. Zanimaju vas druge stvari, ali neka Bog bude sa svima vama i neka vam da snage da kad se ukažu kritični momenti u životu da ne posežete ni sa kakim drugim prostitucijama osim za pravom ljubavlju, a to je živi Bog u našoj svetoj pravoslavnoj crkvi.